Proruski separatisti pod kontrolom drže cijelo područje oko grada Debaljcevo. Po nalogu predsjednika Porošenka, ukrajinske snage povukle su se sa tog područja. Debaljcevo je poprište teški borbi uprkos potpisanom primjeru 15. februara. Парламенту фактически оставить действующего премьера Юрия Лянки. По итогам парламентских выборов Молдовы от 30-го демократы и демократы даже за европейскую интеграцию. Парламенту Молдавии за премьера е именовал проевропски ориентисаног политичара. Мандат Кирила Габуричија, чија је странка победила на новембарским изборима, одобрен је гласањем у Скупштини. 38-годишњи бизнисмен обећао је да ће ојачати односе са Европском унијом, упркос затегнутим односима са Русијом, која је наметнула извозне санкције Молдавији. Кандидатуру Кирилла Габурича в премьеры готовили заранее. Так или иначе, вместо хватило меньше недели для подготовки программы и консультаций. Izbjeglicama u gradu Banu u Pakistanu podijeljena je pomoć u hrani. Oni tvrde kako im je podijeljena hrana sumnjivog kvaliteta te kako su morali za nju čekati satima. Više od milion ljudi raseljeno je zbog vojnih operacija protiv militanata u sjevernom Vaziristanu prošlog ljeta. Bile su to video vijesti iz RFE zemalja.